Foto session. Najavi akciju, Gorane. Prva akcija debelih biciklista, danas je 14. april, porinjavanje piratskog broda, kreće Beograd smut. Idi malo dalje. Njemu se nešto bio otični popreko, znate li u kući, ide ovako neka prodina, njemu se nešto sjebalo, šta je na kraju mu se sjebao ovaj, ubio mu motor gas. I ne ušlo da pređe u i on mu ide i u starcu, ja već krenuo da skačem, možda da smo